9 sati 15 minuta, pratite jutarnji program televizije Bele. Mi pričali smo o nekim sportskim dešavanjima koje su prošla, a sada ćemo najaviti neka muzička dešavanja, rock dešavanja u našem gradu koja će tek uslediti. Naime, od 14. do 16. jula u Vrežini, na Vrežini. Sad nisu mi dali da kažem rock spektakl, ali ja ću da kažem rock spektakl. A o čemu se tu radi, čućete od naših gostiju. Sa nama dva Dejana ovoga jutra, Dejan Bojić i Dejana Idanović Najda. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav svim vašim gledanjima. Pa sada je spektakl i nije baš spektakl, ali da će biti... Spektakl je lični doživljaj, molim. Da, pa dobro, okej. Ako ja rešim da doživim to kao spektakl. S obzirom da živim u spektakularnoj državi, mislim da je dobro da se kaže da je spektakl. Okej, šalu na stranu, to je događaj koji će se održati 14. do 16. jula, polovina meseca. Učestvovat će 20 bendova iz Srbije, iz okruženja. Sponzori su Niška pivara, bez koje ništa ne bi bilo, Small Cafe. Odlično, sad ću ti ispostavim račun za te sponzore. Pa dobro, ja nisam to rekao zbog toga. A na kraju kreva što, pa ne bi rekli nešto lepo ako neko nešto podržava. Znaš ti kako se kaže u Srbiji, a šta ja imam od toga? Šalim se, ali dobro, znači 20 bendova. Da. Kako ste zamislili sve to? Pa zamislimo veoma prosto, to je jedno veoma tradicionalno staro mesto na kome su održavali moto skupovi od pre 20 godina, sama znaš. Pa je zamrlo među vremenu i onda nam je pala ideja da uzemo i to sve reinkarnišemo, obnovimo. Zato što svi nešto prave, te jazz festival, te ovamo, te onamo, ja mislim da sve to stoji, sve je okej, diže grad i to. Ali Niš je, mislim, bio i ostao pre svega rock grad, tako da polako na mala vrata počeo od ovih malih klubova, da ne pominjem više imena zbog reklame, počinje da se pravi jedna baza tih klubova gde bendovi počinje jednostavno da odrastaju i da sviraju i dođu na tako festivalne. Bruto je lepo neko ko se, jel te, godinama, da ne kažem decenijama, ali ajde, godinama bori da sačuva rock u našem gradu. Dejan Najdanović, Najdo, naravno ovakva jedna priča ne bi mogla prođi bez tebe. Pomogle. Mogle, da, ali nisi dao. Igram slučaja, svirat ću i ja sa bendom, ili moj bend sa mnom, kako god, svirat ćemo zajedno. Ja volim te festivale, pogotovo me raduje što stvarno ovi ljudi su se mnogo potrudili da to urade kako treba. Ima tu mnogo interesantnih bendova, zapravo stvarno mislim da će sva tri dana festivala, to je kako ti kažeš rock spektakla, da budu interesantna. I to je stvarno jedan poziv, evo lepo rekao Deki, jer na jedan način pokušavamo da reinkarnišemo sve ono što smo nekad imali, što smo živeli takav neki, što je grad živo neki rockerski život, da ta mala mesta jesu dosta pomogla s obzirom na to da nekad je više tih mesta bilo gde su se dešavale svirke, počeo od klubskih, pa ne znam, imali smo vrlo često goste sa strane. Ovaj put je baš to slučaj, znači na ovom festivalu će biti i bendova sa strane, a i naravno niških bendova. Tako da svi očekujemo da će to da bude ono kako je zamišljeno. Da, s obzirom da, ajde, stalno pričamo o tome koliko su se vremena promenila. Vremena se jesu promenila, ali ukoliko neko želi da sačuva neke elementarne vrednosti i prave stvari, on će to i uraditi. Koliko je teško sačuvati rock'n'roll i koliko je bilo teško sačuvati rock'n'roll svih ovih decenija? Znaš što, nisu se promenila vremena, promenila se ljudi i stav prema toj muzici. Dok im je trebalo, oni su je podržavali i sve. Izvozili ljude na ulici ovde, u svetu isto. Mislim, to je apsolutno ista stvar. Posle toga su svi gledali da se toga jednostavno reši, zato što ako vide da je to delovalo na njihove protivnike, vjerojatno će joj deluju na njih. Međutim, mi ne radimo to zbog njih. Nas baš briga uopšte i za političare i za sve. Mi radimo to isključivo zbog sebe. Jer ako 30 kusur godina sviramo i volimo tu vrstu muzike i taj neki, da kažem, pasivni bunt, zašto bi uopšte neko morao da nas dira ili da nas proganje i da uopšte želi da nas uništi? Na svu sreću, javljaju se neke nove generacije koje su počele opet da razmišljaju na taj način na kojim razmišljamo godinama i zbog toga to ima taj zamajac i, da kažem, počinje da ima i tu težinu uopšte u cijeloj toj stvari. Ima li interesovanja kod mladih ljudi, kod ovih novih generacija za rock'n'roll? Pa ja mislim da je apsolutni dokaz ovaj uspeh niškog benda. Kako su već... Opposite Way. Opposite Way, da. Na Zaječarskoj gitarijadi, da. Ja sam vrlo to... koliko sam imao vremena da pratim, ali me je obradovala činjenica zapravo da
Po glasovima publike, inače za one koji ne znaju, niški bend Opposite Way je proglašen po glasovima publike pobednikom Zaječarske gitarijade, odnosno najboljim bendom na Zaječarskoj gitarijade. Zapravo svaki uspeh nekog takvog koji je odavde povlači i neke druge koji su bili nesigurni, malodušni, možda nedovoljno hrabri da pođu tim putem zapravo. I to je zapravo dobro i ono što treba da nas, ono, da kažem, da nas učini onako nekim, kako se to kaže, da budemo optimisti za nešto dalje, jer takvi bendovi zapravo donose dobar glas i proslave grad između ostalog. Neke stvari se apsolutno posle toga drugačije dešavaju. Na bolje, naravno. Da, inače, znate, poštovani gledaci, ali ne znam koliko ste imali priliku da čujete neke druge stvari. Najda važi za jedan od najboljih vokala na ovim prostorima, generalno, na ovim širim prostorima. I molim, to je isto doživljaj, ali nije samo moj lični doživljaj. I da je čovjek rešio se bavi nekom drugom vrstom muzike, a nije da mu nije nuđeno. Do sad bi verovatno napravio par kuće i imao par nekih tako automobila besnih. Zašto nikad nisi želeo da pristaneš da sviraš ili pevaš nešto drugo? Pa šta znam, mislim, ja mislim to stvar ne samo mog izbora, nego prosto neka moja su, tako je sudbinski određena. Ja sam neko ko zapravo voli i da peva i da svira. Nisam sebe ograničavao na stilove, ali jedan stil muzički sam, eto, nekako najradije mi srce prihvata, tako da... Da tu nema izbora ili nema alternativa? Znaš, to je isto kao kad bih sad radio svašta u životu, sad bi bio dobar i majstor, pa bi bio dobar i, ne znam, slikar. Ne možeš da budeš na svim stranama dobar, pogotovo u tim muzičkim stilovima. Lepo je da to pratiš, da si u toku, da neke stvari poznaješ, da nisi ograničen baš isključivo na jednu stvar, ali mislim u jednoj možeš da budeš dobar, a ovamo možeš ili prosječan ili ispod proseka. Tako da mislim da sam odabrao pravi put, sa što nema tih kola i ima polovnih kola, polovnih motora. Ako nemam ja kuću, žena ima kuću. Mislim, bitno je da smo mi živi, zdravi i da se ovako družimo, viđemo i da se ovakve stvari počinju da ponovo krase ovaj naš grad i da nekako kad god odem negde na stranu i kad me pitaju šta se dešava u tvom gradu, da ja imam šta da im kažem i da im ponudim. Jer to je zapravo jedna stvar koja će verovatno za neku godinu da uđe i u turističku neku destinaciju, da će mnogi ljudi sa strane iz susednih država da dolaze, što je mnogo dobra stvar. Zapravo, ovaj grad to zaslužuje definitivno. Dobro, tu se slažemo. Kakav je, ajde da kažem, plan i program manifestacije? Sve počinje 14. Koliko sati? Pa kad padne mrak. Kad padne mrak, dobro. Od 6 ili 8 sati, nebitno. To je 24 časovna, da kažeš, organizacija. 24 sata se nešto događa. Međutim, ono što je mnogo bitnije da kažem, to što je najednom napomenuo, da će možda da postane nešto što je bitno iz okruženja, da će ljudi možda iz celog sveta da dođe, i upravo i to, zato što iza nas isto stoji jedna organizacija koja se zove Right to Rock. I oni već imaju iskustvo u organizovanju po Makedoniji, Rumuniji, da ne kažem, dele se na Right to Rock Europe. Srbija sada ima isto svoj chapter, da kažem, Makedonija, i onda vrebaju te bendove i tako su i došli do nas. I onda smo mi posle sa njima pokrenuli celu priču, upoznali smo ih tu sa drugim bendovima, sa drugim ljudima i to jednostavno tako ide. Dobro, znači 24-časovna manifestacija, 3 dana, šta? Da, 3 dana, da. To tako otprilike izgleda? Tako, otprilike. Neki motoskup sa rock svirkom ili rock svirka sa motoskupom. Tako bi. Dobra energija, dobra muzika, dobro druženje. Apsolutno, da, i svi koji vole to mogu da dođu, sa decom bit će apsolutno sigurno. Svi koji dolaze na takve mjeste znaju da tamo nema apsolutno nikakvih problema. Da, ali to uvek bude. Ja ne znam, rock'n'roll je uvek pratilo taj neki... Bilo je pre, dok se, da kažem, ti silosi zvani džiberi nisu otresli od nas. I onda su ostali, pa stvarno tako je. Pa jeste, jeste. Ostali su samo pravi ljubitelji rock muzike. Znači ti nemaš problema sa nekim koji, ja sam sad došao, ima tu neko jeftino piće, a piće će i biti jeftino i hrana i sve, jer su ljudi jednostavno takvog imovnog stanja. I onda da bi mogli da zadovoljimo sve te potrebe, jednostavno je tako. Dobro. Eto, znači od 14. do 16. ja sam sigurno da će biti dobro. Mi ćemo tek pričati o tome i najavljivati, naravno, sve ovo, nadam se, opet kažem, ukrasiti malo delić atmosfere. Ja se pozvah, a vi kako hoćete. I još bih pozvao sve MC i MK klubove koji su tu naši, koji su u okruženju. Ko može ovo da vidi, da čuje? To je zapravo, eto što kaže Deki, jedan spoj, zapravo i bend i ovo ostalo, ta neka moto priča.
A ja bih pozvao sve neka dođe. Pa oni koji mi se ne sviđa ne moraju više nikad. Da. Kao ono neki izlet za 1. maj. Probajte, možda se iznenadi. Sigurno sam iznenadit ćete se prijatno. Malo toliko bendova, sigurno ću ja nađu nešto što im se sviđa. Hvala puno što ste bili naši gosti. Vidjet ćemo se, naravno, kao što rekoh, najavljivat ćemo ovo i pred sam festival, a opet kažem, ja se pozvah, a vi sad, ono, ja da dođem da vidim, možda mi se dopadne. Naravno, dođi. Ali morat ćeš sva 3 dana. Da bih imala pravu sliku. Dobro, pa naravno, kad možemo, budemo Zaječaru, zašto ne bismo mogli budemo na Vrežnju. Hvala Bogu, apsolutno.